Dobrodošli u novi video, evo nas ekipo u novom videu, evo nas na Selendri Multiplayer i danas ne vozimo ni jedan traktor od ovih ovdje koje sada vidite. Snijeg je i dalje ovdje na Selendri, tako da krećemo u akciju. Danas vozimo Ursusa, tu su David, Strale i Vulex, tako da nas četvorica idemo sa Ursusom danas u šumu. Nabavit ćemo prikolicu i onda idemo sve lagano da sređujemo. Šta radite? Šta drndaš traktor, alo bri? Ja to strale, neće da upavim. A jebe ti. Ništa, neće. Daj malo da nadrukamo ovdje. Pa bio mraz veliki, brate. Da nije akumulator, ej. Čekaj, čekaj, sanje, sad čekaj malo. Aj probaj malo zagrijat, znaš. Ajde. A ja ga pustim. Grejač, imaš tu levo. Šta, kako super ugasi? Uključi grejač, bri. Levo malo okreni ključ. To. A jebe. Daj mu gasa, daj mu gasa. Gas. A, neće. Šta mu radiš pri... Evo ga. A? Upalio? Biće nešto. Dobro, aj sad ja da sednem na brzaka da se ne ugasi. Ajde, daj gas. Sedaj. Ajde. Aj sad, op. Aj sad. Aha, čekaj, evo je treća. Mi idemo. E, a prikolicu smo zaboravili. A koju ćemo prikolicu? Pa ne znam. Ajde. Ajde, imamo ovamo levo. Strale, napred, sve u redu. No, odlično, sve super. Drži balans. Ko će da kači prikolicu? Ajde, još. Ajde. Ti si najbolji. Ovaj motor mi... Op. Ajde, sam da sklonim kloču. Ajde sad. Dobar. Vozi. Ajde. Ajde sad. Op. Dobro. Ova drva treba da se melju, brate. Dobra je ova IMT-ovka, lepo se uklapa, brate, s Ursusom, tako da bit će tu nešto. Šta kažeš, Strale, sve je u redu napred, a? Ma, malo mi guzicu greje, ali nema veze, ajde. Znači, dobro je grejanje. Ja ništa ne vidim od tebe, ako nešto omašim ti kaži. A pa vidjet ćeš me ispod traktora, ćemo vidjeti ako budeš udario nešto. Osjetit ćemo. Osjetit ćemo da smo nešto pregazili. Daj da si udario nešto. Ohoho. Dobro. A imamo 4x4 sad, brate, ne bi trebalo da nešto sjedo. To beše levo, a? Da. Ne još. Dobre, ide. Poto bandere ste. Dobre. Za malo dok kačimo, stralajte na banderu. No, samo ti mene kačem na banderu, pa što biš završit sledeći. Hajde, jedan manje. Ima da se završiš u ovom ovde potoku, ovom ovde se... Alo, nemoj da mi pretiš. Balansiraj bre. Aha, balansiram, balans. Evo. Opa. Izašli. Kako to ide? Ne, bre, nismo bre profesionalci, ja znam ja sa kim da idem u šumu, brate. Sve vas povedem onako 80 kg. Da, samo lakše malo, to Bog te prevrnuću se. Kad nemam tegove, jebi ga, mora se snađem. A imaš 3 tega, ajde. Pa sad imam 3. Drži se za uspuh. Držim se za uspuh, pa drži se ti za uspuh, kad je tako pametan. A hvati se za uspuh, nije on vruć. Polako. Da ne polako je. Polako, čekaj, op. Prevrnut ćemo se. Sad će Strale ko veverica ide na drvo. Drži se, Strale. Držim se. Ide, uf. Mislim da si zaglavio. Mislim da smo nešto sjebali. Mislim da smo malo zakačili, brate. Topstvo žele. Aj malo rekvrc, pun desni. Tačnije lije. To. Opa. Aj sad. Aj sad. Pazi da ovo drvo... A ne vidimo Davida pre ovdje ništa. Sad će ponovo. Jao, ponovo udari. Idi još tako u rekvrc. Još, a? Sad ispravljaj. Ide. Dobar, kamen. Aj sad levo, a? Sad na levo. Drž se, Strale, ringišpila. Držim se, ringišpila. Opa, nemoj, bit će mi muka. Ola! Led jebem ti. Ovdje pored potoka. Užas, bro. Ode, ja. Ako ostane ljudi, ode živi. Ste im platili ovaj osiguranje, vas dvojice? Nismo. Ne, ja pitan, za tebe znam. Nisi ti ne bi kupio osiguranje nikako. Ja ti ne bi kupio ni čokoladu, a ne osiguranje. Ni bananicu mi ne bi kupio. Ni bananicu. Ući ću pre jedno. Ja bi tebi kupio krmaču. Op, šta bi mi kupio? Krmaču? Krmaču, da. Sa prasićima ili bez? Sa dva roga. Sa dva roga? Da, slika stoji dva roga, dve litre.
Ubre. Znaš kako lepa, 150 dinara. Ubre. Aha. Ma šta kažeš? I da sediš ispred ove prodavnice. Takve su to lovačke priče. Bre, ide ovaj Ursus, brate moj. Ima priču, ima priču. Ne osjeti. Ima priču, a? Koči, koči, koči. Držte se! Držte se! E, polako, imaš konja ispred jednog. Ajde, polako igraj. Kakav konj? Pa ispred imaš ono konja, polako. A, ovaj, što se zove strane. Vidi, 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 vidi. Evo, namjerno, evo. Udari će au. Zanosi me, vidiš da driftuje, brat. Biće ADV verica. Polako, polako, ovdje, niža, niža. Gdješ ga upej, to je ovdje čera. Ma, ajde, molim ti, pošto ti misliš da sam ja neki tamo bezveze šofer. Sad ću ti vidiš... Ajde, spremam se za izlazak, ajdi dole, tamo na virku. Levo, a? Idi levo, i pa pravo tamo na onaj viku da još buča. Još preko panja jebo. Pošto ne, vidi budale, vidi budale šta radi, vidi budale, poginut ću još. En probaj gumu je. Ej, mi zasao. Stao je. Ej, ja zasao ga jutro su palio sad. Ej, jebi ga. Ej, ko će ga sad upalit? Ej, sad ga ti palit. Sad ga ti palit, ja ga palit neću. A ti već natovarili. A, momci, ja ne bi da paničim, ali ja sam ugasio traktor, kako ćemo da ga upalimo? Prekaj bre. Daj, hoćete da dotiramo tamića preko kablova, slaba akumulator i ne vjera da upali opet. Davide, gde Davide? Davide! A verla on, verla, verla. Aj seči ovo drvo bre, viš da se zaglavilo. Da ga oslobodim. E, to, to, to. Seci, bravo, to je to. Leli, ajde, tovar još, šta, nema veze. Izvuče on to sve, brate. Odo ja po tamića da mi to preko... Izvuče on to sve, brate. Preko njega upalimo, brate. Viš da neće, nemoj, brate, potrošću. Ne, koj, osjebaći se ovaj. Idem ja po tamića, brate. Sad ću ja prije da ga upalim, brate, 100%, brate, čekaj. Ajde, upalim. Idem ja po tamića da ga preko kablova upalim. Pa što ste ga palili 100 puta, viš nemamo sad ni akumulator, brate. E, sad! Istrošio se, brate. Aj, jebote. Hoćemo još da tovarimo? Dobro je to. Daj još malo, ajde. A, na, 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 na. E! Evo ga. E, to, kresno ovdje. Evo ga. Jel upalio? Evo ga. Palio, vraćaj se nazad. Evo, tr, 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 tr. Ja? Si tu, Ulex? Nisam tu. E, dođi. Kaži mu da dođe, bre, upalili smo. Evo, upalili smo. Op, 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 op. Prevrdo se, prevrdo se, prevrdo se, ajde. Dobre. Pade. Mislim da ima malo balans, disbalans. A ne moraš ni da dolaziš, ajde mi ćemo. Op, op, op. Aooo, mislim da neko drvo palo na točak, bo. Au, ovo je teško da stigne do kuće, brate. Evo, trkeljam, trčim. Pocepat ćemo gumu 100%. Sedaj, Davide, čekaj, brže, stani, brže. Stani, ode stup, ode stup. Ajde, ajde, sedam, sedaj, sedaj. Sedam, sedam, seo, seo, seo. Op, op. Aj sad. Sad pun gas, pun gas, pun gas. Aj, cakio sam se i za ovce jebo. Evo ga, evo ga, ide. Evo ga ušao, brat. Aj sad. Aj jebote sve. Ma ne treba joj vuče, nego ne mogu drvo da promašim jebote. Idemo gas. To je tebi problem. Mile Pavlaka trči za mnom. Op, op, kao je taj sad Mile Pavlaka, bro. Ovaj što čuva ovce. A taj? A na ovcama zvonce. A gde tu Pavlak? Valja ćemo da izađemo ljudi iz ove šume. Ljuba Šumar kaže da neće to moći proći. Sjedaj naprijed, red. Nemoj da ja naprijed, aj strale ti to znaš. Ajde strale. Ajde ja ću naprijed, ajde konj, najveći konj ide naprijed, ajde. Hvala Bogu. Da, ja budem ko veverica. Vozi. Aj sad strale, ajde. Zašto sam ti ja stavio da mi budeš tu konj? Evo me, tu sam. Džihaj! Cupkaj malo, cupkaj malo. Evo, skače, skače, skače. Cupkaj, cupkaj. Tresi, tresi. Pa nisam ja, ova Teodora. Tresi, tresi. Mislim, znam joj prezime, ali ne znam. Tresi, tresi, strale, tresi. Nekako trnkas. Ajde, cupkaj. Evo, cupka, cup, cup, op, aho, ho, ho, ho. Jel ide ta prkulica, ide, ide. Dobre. Ide, ide. Op, strale, aj sad. Kako znači, ljudi, kad imaš napred TG. Ma idi pege bre. Dva tega ima naprijed. Op, op, op. Naprički jedan dodat. Idemo. Da, da. E, a ovo šta se odrva okolo na kribilu, a? Gde si bre, Davide? Gde si bre, Vulekse?
Deši, deši. Evo nas. Što mi dižete uvo, brate, nemoj uvo da mi duvaš. Joj! Ovako malo, znaš, ovo. Greju ti uši, ću uvijek, bar ti greju uši, nemaš kao... Viš kako su im dobri radici. Aj sad, nemoj u kanal, ne u kanal, ne u kanal. Nemoj da se izvrnemo. Ne, medo je tamo, ne, medo je tamo. Ne u šumu, ne u... Ne zna si ja sva, ne... Ne u šamak. Ne. Ode, ode, ode. Leva skija sumade. Sumade? Sumade. Sumade. Desna skija, ne u šumu, nemoj, medo je tamo. Ajde, strale. Hop, hop. Ajde, šta ajde, pa šta ajde, mogu ja više. Šta ajde? E, sad možemo pozina ovom. Nagjeva se prikolcamo. Dije. Aj sad? Oho, aj sad. Jesi mi prošli kanal? Ne znam. Nismo. Ajde. Nismo, nek treba. Ajde. Ide bre ovaj Ursus ljudi, ide Ursulinjo, kad mi nismo na vreme sekli drva pa sad sečemo u sred zime ljudi. Tako je to kad ne ponestare drva pa posle odeš da sečeš, to je to rok. Pa se patimo bez veze. Ajde brate, umjesto... E sad držite gaći. Ja, ovo ja skakaću. Ja ispadu jedu. Iskrači. Sunce, ti jedemo do ja u potok. Uf, dobro. Ja se sam penji gore, ja se penjati jeću. Dobro je. Neće on naprijed. Sedaj. Ajde, ja ću naprijed. Ajde, još tako, jesu ne kuka, već si nipa nesmo naprijed da sedaj. O jebote, ispade nam Vuleksa, malo da izgubimo Vuleksa. Jebeti državo. A ti šta skačeš strani, ko da ćeš da pogineš, bol? Pa, s obzirom da znam ko vozi, dobar sam. Ja se i preživio. Tupkaj strale. Tupkam, evo skačem, evo skačem. Alo, gdje ćeš? Gdje ćeš? Gdje ćeš da ti? Gdje ćeš? Pać se nazad. A mi će da čuškam. Da čuškam. A ovo je... Uuu, evo, stao. Stao je, stao je. Pa stao je kad nemam tegove više, bro. Evo ja sam stao napred, ajde. Sedaj, treba mi teg. Evo sam. Ajde. Ajebem ti sve. Ajde, Davide, baci se po točak. Ili ti, Vulek, baci se po točak. Jebi ga sad. Daj kocnu. Za malo da mi se ugasi traktor. Pazi, prikolice. Aj, pogurajte vas trojica malo. Aj guramo. A, pa ti si udario ovdje u drvo, jebote. Pa znam da sam udario, ali neće napred, bok. Ajmo, op. Aj, gurajte malo. Guraj malo. Da ja malo povučem. Pa ko mi stavio klocnu napred, ne mogu da prođem. Sedi strale sad. Evo ga. To. Sad, ajde, op. Ajde, dalje, može, op, malo još, guraj. Guraj Davide! Guraj ovdje, bočno. Ajde, Vulek se. Aj sad. Op. Op. Ode, otkači. Aj, jebem ti. Kuku, pa da ste normalni, bre. Nisam rekao toliko jako da gurate, bre. Jao, ispao klin, jebote. Jebote, klin. Traži sad klin po snegu, sunce. Oj, sad moram uzeti ovu močagu, brate, malo da razgrnem. Pi. Ajde, strale, ti si. Strale, dođi vam da rađeš klini sad kad si toliko pametan. Ajde, pi. Ajde, traži. Ajde sad, pi. Ispo ne idem po snijegu, jebijem. Razgrnem ga malo, jebijem. Pi. Gde je? Našao sam. Evo ga, našao sam. Ej, ima ono osigurač, brate, ono. Osigurač onaj. Ima ovdje kišta. Aj, kači se na prikolicu. Nema kutije za alat, brate. Aj sad, dođu vam, aj sad, kači se na prikolicu. Aj sad, kači se. Op, kačim se. Aj sad, op. O jebijem ti, ne mogu, nema šansa da je nategnemo, brate. Ajde, op. Dobar, to je to. Ode prikolica. A ovdje opet prikolica, evo ga, op, drži je, ne daje sad, stala prikolica, dobro je. Ček da ja kačim to. Evo ga, aj sad, zakačim. Ajde. Ajde, ste zakačili. Jesmo džavola, kako da mu zakačim kad je otiš u Rikerc, ovdje levo, ovaj desno tiš, ispravi malo traktor. Ajde, držimo mi prikolicu da prikolica ne padne, ajde, ja stojim ovdje na ovoj strani. Ajde, drži je. Balansiramo. Ajde. To je to.
Ja može sad? Pušćaj. Ajde, idi napravi krug. Kakav krug? Nemamo šanse. Da ispraviš. Nemamo šanse. Neš moći tu, neš moći tu. Ode prikolica ponovo, ljudi moji. Vataj prikolicu! Vataj prikolicu! Vatajte ljudi moji s ove strane, držite je jebe. Evo, držim. Vatam, guram napred na tebe. Vatam, guram. Vatam, guram na tebe. Dobro. Jel ide? Ček sad. Hoće li to? Hoće li to, gospodine? Aj sad opet. Direktore. Aj sad opet. Op! Op! Aj sad, prve, aj sad. Opet prve, nemoj da je prevrneš ljudi. Opet u drvo. Pu jebe. Guraj! Zaval. Guraj! Zaval da izvrne. Guraj! Ajde sad gas. Au, brate. Seči drvo. Seči drvo sve mu jebem. Stani, sad ćemo. Sad ću ja da ga klopim. Seči jebem ti drvo da mi ne možemo prođemo od glupog drveta. Ne, e, brate, jebe. Au, pa da si... Pa s kim ja idem u šumu, ljudi moji, jel ovo mogu? A ne, u traktor. Dobro je, dobro je. Ova jadna ova prikolica sad. Daj da skorimo drvo sad. Opa. Au, gledaj, prikulicu, prikulicu mi prevrnu sad sa drvetom. Čekaj, stani, sunce. Ceci, ceci drvo. Au, brate. Au, šta mi napravi sad? Sam da sklonim ovo drvo. Au, šta mi napravi sad, čovjek, ljudi. Opa, eto ga, eto ga, ide, ide. Aj sad. Guraj, guraj, prikulicu napravi. Nema ništa, ne ide, brate. A guraj. Pa gdje da guram, bre, neće. Aj ne kažem tebi da guraš, sad ti ima da guraš. Ne, e jebi ga. Sad smo ga opravili. E, sad si zasuri šepo i stavim. Sad smo ga opravili, ljudi. Šepo i stavim. Uga se, traktor nesta ulja, ode gorivo iz curi. Ode sve, brat. Ajde da imamo zamjenski traktor. A ništa, ma jel, ma ne, ma ja u kad sad, brat. Davide, imaš ideju šta bi mogli raditi. Ne znam šta ćemo. Da odemo po MTZ-a da probamo ispraviti, a? Šta da ispravimo, još gore ću napraviti sranje. A usus mora da stoji ovako, jebi ga, nema ništa. A ne jebi ga bre, idemo kući bre, boli mi ovo, idem da pijem rakiju, ne zanima me bre. Ne zanima me bre. Jao, šta ćemo, jao. A jebim ti. Dajte neku klocnu da poturimo, da probamo da ispravimo. Ma ne zanima me, idem bre da pijem rakiju bre, idem u kafanu, ne zanima me. Bog te kad se prevrnu na... Aj, ma čao. Na sva četiri. Ma čao. Ništa ljudi, to je to što se tiče ovog videa, nadam se da ste uživali, ako hoćete još ovakvih epizoda, obavezno pišite u komentarima, jebe ga, desila se pizdarija, šta me pratite, alo, desila se pizdarija i to je to za danas, like, share, subscribe, pazite na jaja i vidimo se u narednom klipu, ćao!